Evo mene opet u saradnji sa Ministarstvom odbrane nakon Vojne akademije. Imam tu priliku i čast da učestvujem u radu na seriji Čizmaši prema romanu Dragoslava Mihajlovića. I ovog puta bez saradnje sa Ministarstvom odbrane cela stvar ne bi funkcionisala, tako da veliko mi zadovoljstvo što evo sad prvi put u svojoj karijeri imam priliku da se pozabavim i prošlošću. Scenario je jako interesantan. Napisao ga Đorđe Milosavljević. Puno uloga, puno objekata, puno svega, tako da pred nama je težak posao. Šta gledaoci mogu da očekuju? Pa, moći će da očekuju jednu veliku priču koja prati prvenstveno glavnog junaka, Žiku Kurjaka, kroz čiji se život prelamaju i neke ljudske sudbine, ali i istorijske. Tako da će publika, pretpostavljam, u seriji moći da nađe mnogo drame, mnogo različitih situacija, mnogo istorijskih činjenica. Mislim da će biti ovako jedan projekat koji će po svim frontovima moći da zadovolji razne ukuse i razne potrebe publike koja ipak od televizije očekuje nešto više od puke zabave. Evo nas sada u Topčideru, posle ćemo ići u Makedoniju, Senske rudnike, Valjevo, Pančevo, Beograd, bit će dosta lokacija. Hvala vama.